Ja ću ovdje da izložem nekoliko stvari, da iznesem nekoliko stvari, da ne bude ako pišete to izložem, možda će da bude pogrešno shvaćeno, a s obzirom da je dosta toga u prethodnom periodu bivalo pogrešno shvaćeno, da budemo precizni i jasni u izrazu. Dakle, govorit ću ne samo kao koalicioni partner Srpske napredne stranke, ne ispred Pokreta socijalista, već i ispred svih odbornika koji su želeli, žele i uvek će želeti da kao građani Pirota žive u boljoj sredini, u lepše uređenoj i adekvatnijoj sredini koja je dobro mesto za življenje svih, a ne samo onih koji se nalaze u bližem okruženju predsednika opštine. Zvao se on Verko, Vasko, Milko ili nekako treći. Bio on član URS-a, Pokreta socijalista, Pokreta za Pirot ili neke četvrte grupacije. Kao što znate, u zadnjih 11 godina u Pirotu je na vlasti jedan čovek koji je opstajao zahvaljujući trgovini odborničkim mandatima, tačnije od trgovini odbornicima. To je vrlo uspešno činio, počevši od kupovine odbornika SPS-a, pa DSS-a, pa Demokratske stranke, pa Srpske radikalne stranke i na kraju došli do kupovine odbornika Srpske napredne stranke. Najsvežiji primjer smo imali priliku da vidimo pre neki dan, kada je jedan od odbornika sa liste Pirotske nove snage, koja je napravila sporazum o saradnji i priključila se Srpskoj naprednoj stranci, volšebno stavio pod tepih sve ono zašto se deklarativno izjašnjavao dok je bio u ovoj grupaciji koja se borila za promene u Pirotu i kao radnik, bivši radnik Tigra koji je otišao na privremeni rad u Novi Sad i uspešno se vratio ne u Tigar, već u privatnu firmu koja je, eto, iz nekada vulkanizerske radnje prerasla u jednu ozbiljnu firmu trenutno, dok su se mnoge druge firme tipa Vola Sadlah ugasile. Dakle, prešavši da radi u privatnu firmu, stavio je pod tepih sve ono zašto se zalagao u prethodnom periodu i doživao prosvetljenje, ne znamo u koliko hiljada primeraka izraženog u kojoj valuti, ali očigledno da je došlo do promene njegovih stavova i on se priključio vladajućoj strukturi, bez obzira, kažem, na to što se u prethodnih 10 godina ta struktura i taj čovek na čelu te strukture, Vladan Vasić, deklarisao kad god mu je to bilo prikladno kao nenadležan za pitanje privrede, ali mu nije bilo problem da se deklariše kao nadležan u emisiji Da, možda ne ili ne, možda da, na prvom programu RTS-a, kada je bez trunke griže savesti dokazao da je osvedočeni prevarant, hohštapler i lažovčina, jer se nije drznuo da kaže da opština nije nadležna, a drznuo se da kaže kako je neuspeli eksperiment sa preduzećem iz koga je potekao van njegove odgovornosti i pritom pokušao da prenebregne jednu činjenicu. Ja volim da pričam o činjenicama, zato sam danas poneo da podsjetim i vas, cenjeni novinari, i sve građane Pirota, posebno radnike 1. maja, na jedan memorandum o razumevanju iz 23. augusta 2012. godine, koji je potpisan ispod Mlađana Dinkića, Vladana Vasića i Mojce Lukančić iz Slovenije. Memorandum o razumevanju kojim se uređuju međusobna prava i obaveze između Republike Srbije, opštine Pirot i Mura im partneri. Ovo ovde je potpis gospodina Vladana Vasića, koji kaže da je to eksperiment sa 1. majem nije uspeo. A eksperiment sa Tigrom je uspeo. Znači, za jedne je nadležan, za jedne nije nadležan. Mi koji želimo da se ovakvom voluntarizmu i samovolji jednog čoveka zaista stane na kraj, sigurni smo da ćemo u tome uspeti. Pozivamo sve građane dobre volje da, povedeni primjerom koga imamo recimo u Kragujevcu,
gde i pored toga što je privreda i gigant privredi Fiat još uvek radi, verko smenjen, zahvaljujući tome što su mnoga privredna, uspešna preduzeća i kompanije dovedena u vrlo tešku situaciju, naš verko, to je Vasco, mora da bude smenjen. U tome ćemo istrajati i doći ćemo do realizacije. Hvala. Ja bih se samo nadovezao da vas još jednom podsjetim na izveštaj državne revizorske institucije iz 2012. s kraja 2012. godine, gde je podneta krivična prijava od strane državnog revizora protiv Vladana Vasića za potrošenih 300 i nešto miliona dinara u 2011. godini bez odgovarajuće dokumentacije. I dan danas taj čovjek verovatno troši pare, vrlo je teško ući mu u trag, međutim, nadležni državni organi, čini mi se, nisu obratili pažnju i nisu uzeli za ozbiljno izveštaj državnog revizora koji je u tom periodu ukupno podneo 8 krivične prijave u Republici, od toga su dve otišle u Pirot, Vladanu Vasiću i tadašnjem direktoru Fonda za gradsko građevinsko zemljište, mislim da je reč o gospodinu Mančiću. I dalje takav čovek, evo je ovo što je Dragan Todorović iznao, kad mu se hoće i on je odgovoran, kad mu se neće nije odgovoran, šta on radi, on to najbolje zna, ali ja ga još jednom pozivam da dobro razmisli, podnese ostavku, jer tako će spasiti ne samo sebe, nego i građane prirode.